Testiramo Minecraft mitove. Ako pogledamo Baby Villager munjom, postaće Baby Witch. Ajde da testiramo ovo. Okej, postanu vičevi, međutim ne Baby Witchevi. Ovaj mit nije tačan. Sljedeći mit je, ukoliko stvorimo Witch u vodi, da će nam dati Water Breathing Potion. Međutim, ovo nije tačno. Mit je lažan. Sljedeći mit je da ukoliko bacimo Potion za nevidljivost, Creeperi neće eksplodirati ako smo pored njih. Međutim, ovo je donekle tačno jer ovaj mene napada tek kad ga ovako udarim. Tako da ovaj mit je tačan. Lupite like i sub.